Kraj godine je vreme za sumiranje poslovnih i ostalih rezultata. 2009. godina je bila jedna od najtežih kada je u pitanju IT. Ekonomska kriza je pogodila sve sektore poslovanja i mada svi ističu da je IT najmanje pogođen i da će prvi izaći iz finansijskih problema, nekada se to ne čini baš tako lako i jednostavno. Upravo zato smo želeli da saznamo šta će nam doneti 2010. godina. Gartner je rekao da je 2009. godina najgora godina u istoriji svetskog IT-a, što ne znači da neki regioni nisu poslovali bolje, ali na celokupnom svetskom nivou pad je zabeležen od 6,8%, a celokupni promet je 3300 milijardi američkih dolara. A što se tiče oporavka će biti naredne godine, pamtimo onih 6,8% pada, za 2010. se predviđa lagani rast od 2,8%, za 2011. 3,8%, praktično 2012. ćemo biti na nivou 2008. godine. Kada gledamo 4 osnovne kategorije, to su telekomunikacije, industrija hardvera, industrija softvera, industrija usluga, jedino je industrija usluga ove godine zabeležila nekakav rast, ali to je najmanji sektor bio. Od 3300 milijardi američkih dolara, 1600 i nešto malo više su telekomunikacije, koje su zabeležile pad od negde 3,8%. Najveći pad je bio u industriji hardvera, 16,5%, i praktično je prognoza da i sledeće godine industrija hardvera neće moći da se oporavi, dok će industrija softvera i industrija usluge da raste. Ključni faktor rasta u industriji softvera će biti Microsoft i pojava Windowsa 7, a samim tim i usluge, jer sve što ide vezano za Microsoft tražit će prilagođavanja u tom softveru se već rade i negde u drugoj polovini naredne godine će ceo svet da vidi dobit od svega toga. Kažem, i Srbija po nekim procenama će u drugoj polovini, zahvaljujući Microsoftu, da ode gore. Ove godine u svetu 1 milion servera nije zamenjeno, a adekvatan broj i u Srbiji. Dogodine još 2 miliona servera u svetu stiže na zamenu, što će predstavljati sa ovom godinom 10% celokupnog svetskog, da kažem, serverskog kapaciteta. Sad, pošto smo ove godine izgurali, kad smo pomenuli usluge, znači i software, izgurali smo sa cloud computingom i dosta aplikacije je prešlo na cloud. Dogodine su već serveri u problemu, morat će jako puno dodatnih servera da bude uključeno, stari kapaciteti se već popunjavaju velikom brzinom. Drugim rečima, i Srbija i svet treba da shvate da industrija servera i prodaja servera i software, znači i usluge, će da dominiraju u ovoj oblasti. Telekomunikacije će zabeležiti takođe lagani oporavak i sve to će dovesti do tih otprilike 2,8%.